Sanja, dolaziš nam iz televizije Trstenika, hvala ti puno, danas je nama važan dan, jubilej grada Kruševca, jubilej naše televizije. Kaži mi kako se snalaziš ovde i je li ti teško da radiš sa ljudima koje u principu ni ne znaš? Pa moram reći da na samom početku onako imala sam dosta tremu, nisam znala baš kako ću da se uklopim, ali zahvaljujući svima vama koji ste ovde izašli u susret svojim kolegama, zaista smo se dobro snašli, lepo se osjećamo, radili smo danas, bili smo vredni i potrudili smo se da vam maksimalno pomognem. Nadam se da smo u tome uspeli. Na terenu je bilo sjajno, videla sam neke stvari koje do sada nisam videla u Kruševcu, sagovornici su bili odlični, kao i kolege. Kako je u vašoj televiziji, Paraćinu? Kod nas je takođe divno, nas u duši ima dosta manje, ali smo mala ali odabrana ekipa, divno se družimo, snalazimo, pomažemo međusobno, izlazimo u susret. Prvo sam pozitivno iznenađen kako izgledaju prostorije radio televizije Kruševac, s obzirom da sam prvi put ovde. Radio sam sa snimateljem kojeg sam upoznao jutros, nisam ga znao ranije, dobro smo se snašli. Radili smo izveštaj iz gradske kuće, nakon sednice Vlade Srbije su dali izjave Ana Brnabić i predsednik Republike Aleksandar Vučić, novo iskustvo, zanimljiv događaj, video sam renoviran, odnosno rekonstruisan centar Kruševca koji sada izgleda odlično. A sve ovo potvrdila je i urednica informativnog programa radio televizije Kruševac Jasmina Ilić. Zahtevnijeg dana kada su tereni u pitanju i kada je informativni program u pitanju nije bilo zaista u prethodnih 30 godina. Mnoštvo događaja, ali svi su zipovani, svi su sabijeni u sat i po do 2 i mi naprosto fizički nismo mogli sami da sve to iznesemo, jer nema šanse da budemo u isto vreme na 17 mesta sa redukovanim brojem ekipa, odnosno sa onim brojem koliko nas je zaista ovde i zato smo malo tražili pomoć i dobili pomoć. Naravno, gde se mnogo radi, uvek se pomalo i greši, pa će nam gledaoci oprostiti u tom nekom pogledu, ali zaista je bila čarolija sve te kockice sklopiti u jedan mozaik i uspeli smo, zahvaljujući pomoći naših dragih kolega sa strane. Mi se na brzaka i svađamo, pa se onda mirimo, pa onda trčimo na teren, pa kažemo ovo je super, ovo nije dobro, pa se opet svađamo, pa se opet mirimo i tako poslednjih 30 godina bit će toga još. Ćeraćemo se još. Srećan rođendan. Ajde, brzo imamo teren, ajde.